Pred nama je posljednje 30. kolo drugog dela prvenstva Superlige Srbije između Vojvodine i Voždovca. Utakmica se igra u nedelju, 10. aprila, u Novom Sadu na stadionu Karađorđe, sa početkom od 16 časova. Danas ćemo se do ovog meča obratiti, odgovarati na vaše pitanja šef stručnog štaba Nenad Latović i prvotimac Nikola Antić. Pre toga evo i kratke statistike susreta ova dva tima. Vojvodina i Voždovac su do sada odigrali ukupno 9 prvenstvenih utakmica. Međutim, skor je izjednačen. Obe ekipe imaju po 3 pobede i 3 nerešene utakmice. Gol razlika je 9:7 za Vojvodinu. Vojvodina je uspešnija kao domaćin. U Novom Sadu odigrane su 4 utakmice, Vojvodina ima 3 pobede i 1 nerešenu. U prvom delu prvenstva u Beogradu na Voždovcu bilo je 0:0. U dosadašnjem delu prvenstva Voždovac kao gost ima 3 pobede, 8 nerešenih i samo 3 poraza. Sada čujemo šefa stručnog štaba gospodina Latovića, da li Vojvodina može potvrditi pobedu iz Niša? Izvolite, gospodine Latoviću. Dobro, prvo gospodine sve prisutne, sigurno da Vojvodina može i mora da potvrdi dobru igru iz Niša, tako je kako dobro igra u Nišu, tako dobro odigra i još bolje na našem stadionu protiv ekipe Voždovca, jer se radi stvarno o jednom dobrom timu koji je se borio jesena za ostanak, evo na ovom prolećnom delu se izdigao i uspeo da izbori play-off, to samo govori o njihovom kvalitetu. Imaju sjajne pojedince, to mogu prvo sam mislim na Ditu, Mašovića, Krasića, inače koji je davno iz Novog Sada, koji se na terenu u Proletaru i je dugo u Kazahstanu, onih isto sa pojačom, Marinković, Pavlović, dobro da ih sad nabrane se ostaje, znači skop jako dobrih, iskusnih i kvalitetnih superligaških igrača. Predviđeni su skupe od strane sjajne, od strane mog kolege i dobro prijatelja Bracila Živkovića. Ono što kažem još jedan put, znači mi ne smemo da se okusimo, moramo da uđemo u utakmicu maksimalno motivisano, da jednostavno se prikažemo što bolje svetu pred našom publikom i da na našem Karađorđu zabeležimo u ovom prolećnom delu prvu pobedu. Atmosfera u timu je sjajna. Opet kažem, mi smo se digli posle toga kad smo prekinuli Crvene zvezde, 24 pobede, znači mi smo prvi tim koji je prekinuo taj njihov niz, što nam je mnogo značilo. Ono smo još bolje odigrali sad i utakmicu u Nišu, gde Niš, ja mislim, ne pamtim kad je izgubio 0-3 kod kuće. I sad dolazi Voždovac, drugi lepo to sve potvrdimo i da u play-off uđemo onako puni optimizma i da jurimo ono za šta smo i zacrtali, to je da izađemo u Evropu. Zahvaljujem se gospodinu Latoviću, sada ćemo čuti beka Nikolu Antića. Nikola, kakve su tvoje očekivanja, koliko poznaješ ti Voždovca? Poznam ih ja isto dosta dobro, ja bih treba sve da vas pozdravim. Šef je uglavnom sve rekao, ja bih dobro samo da za ovaj niz koji smo mi počeli, jer zaslužno po meni ova reprezentativna pauza gde smo jako dobro trenirali i pripremali se za ono što nam sada dolazi, a to su bilo ove tri utakmice. Protiv Zvezde smo isto jako dobro počeli, dobro odigrali, takođe još bolje sada i nadam se da ćemo i ovu sada da odigramo na istom tom nivou protiv Niša, a čak i još bolje jer smo dobro krenuli da igramo, a i stvarno atmosfera je dobra i treniramo se jako dobro. Zahvaljujem se i Nikoli, a sada odmah s vašim pitanjima, koliko imate, izvolite. Pa evo, što se tiče, da kažem ja, što se tiče, ne možemo naravno da imamo povređene igrače i igrače sa kartonima, to prvo mislim da ne možemo da računamo na Miletića i na Maksimovića, to su igrače koji ne mogu nastupati zbog kartona, dva standardna igrača, zbog povrede Jovančić i naravno već zbog duži period koji ne može da računamo njega, to je naš Goman Perić, kažemo još jednom zbog operacije slepog creva i na sve ostale igrače možemo da računamo za netki meč. Tako da kažem, 4 standardna igrača u nedelju neće moći da nastupi. Zvolite se vaše pitanje, malo imate. Koliko nema dana, se zahvaljujem.